Ljuba nikada nije oprostila svojoj majci i duboko je tugovala za zmajem. Utonula je u jad i patnju iz koje niko nije mogao da je izvuče. Nekoliko meseci kasnije Ljuba je rodila sina. Bez srca nema života, mati. Jadala joj se Ljuba. Bolje je sa zmajem biti nego sa rđom se ljubiti. Umesto da joj dete udahne volju za životom, ona ubrzo zatim uvenu od patnje. Još dok je mati oplakivala svoju kćer, selo zadesi veliko zlo. Velike kiše potopiše pšenicu, a grad obra voćnjake. Kada je došla zima, led okova selo, a na njih navali nekakva boleština i pobi pola žitelja. Ljubina mati ostala je sama u kući sa zmajskim detetom. Dete je raslo uz staricu, bez majke i bez oca. Nije imalo nikoga osim babe, koji je savest toliko grizla da se povukla u svoj svet patnje i polako gubila razum. Uzalud je ona molila Boga da je uzme i prekrati joj muke, ali joj želja još dugo ostane uslišena. Nije ni primetila kada je jednog dana njen unuk, tada već momčina, otišao od kuće. Ona je i dalje pričala sama sa sobom i često ponavljala: leti zmaj, sipa vatru, a krljušt mu kao srebro pada. Noću mu rep sija i sa njega odskaču varnice. Da mi je zmajogorčevog ognja, da u njemu bol i jad svoju utopim. U beskrajnim besanim noćima dok je sedela, u retkim trenucima zdravog razuma, mati bi se setila da je prilikom spaljivanja zmajevog oklopa zaboravila i drugi deo priče o zmajevima. A to je da svaki kraj ima svoga zmaja, koji u njemu obitava i koji ga štiti od zemljotresa, poplava, vetra, grada. I da zmaj zauzvrat ne traži ništa od ljudi osim ljubavi. Bogovi vazduha, vode i zemlje su njegovi prijatelji i nikada njemu, kao bogu vatre, ne bi naneli zlo. Miloš je priču saslušao ne trepnuvši. Stari vitez završi rečima: deca koje se rađaju iz takvih ljubavi imaju vuči bič ili upisanu sablju na bedru. A ti, Miloš, imaš oba zmajska belega, što znači da ćeš biti 2 put veći junak. Miloš se nehotice uhvati za mladež ispod košulje. Po pogledu mu se videlo da grozničavo razmišlja. Naposletku reče: i to dete je ostalo bez matere kao ja. Nisi samo ti bez matere. I ja sam je rano izgubio, Miloše, priznade mu Vukan. Ali ja ne znam ni kako se ona zvala, zacakliše se Miloš u oči. A ti, Vukane, znaš li kako ti se mati zvala? Znam. Kako? Ljuba.